Gospodin Živković, uvek sam nekako tražio neku simboliku u razgovoru sa vama, pa evo i sad sam pokušao da je pronađem. Dakle, krećemo prvoligaški, da tako kažem, ovaj naš prvi zvanični prvoligaški razgovor. Vi ste imali ovde na startu, ali ja nisam bio tada tu. Tako da, evo nas prvi put u razgovoru. Prošlo je 7 dana, ponedeljka prošlog ste startovali. Pa za to vreme ste imali dosta posla i na terenu i oko terena. Moje zaduženje na terenu, uglavnom na terenu, tako, a ako mislite na mene van terena, to je mislim znači... Mislim i na klub. Aha, klub, to bi trebalo da odrađu oni svoj deo posla i mislim da nema razloga da sumnjam da neće, odradit će oni to korektno. Što je našeg trenerskog dela posla tiče, mi sad imamo onako dosta veliki zadatak da u ovoj ligi se prezentujemo kako mi mislimo da treba, jel' tako? Kako smo i najavljivali na kraju krajeva, a to je da igramo dobar fudbal, dopadljiv fudbal i svakako da ne strepimo za borbu za goli život. Da li se osjeća neka razlika, sada je radnički prvoligaš, u raspoloženju igrača, u radu, da li nešto menjate što se tiče vaših nekih zahteva, da li zahteve podižete na viši nivo, ima li nečeg, da tako kažem, novog u nekoj boji, u nekom mirisu prvoligaškom? Uvek ima novih stvari koje, i novih zahteva koje mi stavljamo ispred igrača, tako. Samo je tu pitanje u kom trenutku su oni spremni da prihvate novi zahtev, da. To je naša procena trenera, i onda im dodajemo taj novi zahtev. Svakako da veći rang takmičenja traži takve kvalitetne igre i nove zahteve. Imamo s druge strane sreću da nam je ekipa kompletno ostala na okupu, tako da neće tu biti nekog posebno velikog uigravanja, tako sklapanja novih igrača, kao što je bilo u ranijem periodu. Sad naš sreću imamo onaj igrački kadar koji je završio sezonu, tako da na to treba nadograditi sad neke još kvalitetnije stvari koje će nam trebati za viši rang takmičenja. Vi ste malo pre... To je normalno naša onako prednost i dobra stvar. I mi bi želeli da sad na taj igrački kadar koji smo imali, da samo nadopunimo sa par dobrih iskusnih igrača, da u stvari pojačamo konkurenciju za ovaj novi rang takmičenja. Vi ste rekli da taj deo treba klub, međutim, ipak si trener pitao s obzirom na to da trener kaže šta mu treba, tako da pretpostavljam da je još uvek rano da kažete da se popunjavaju svi oni prostori, neću kažem praznine u ekipi gde bi još možda trebalo nešto uraditi. Nisam vas ja razumio onda na početku. Ja sam mislio, to kad kažem na druge segmente u klubu da rade svoj posao, to mislim pre svega na infrastrukturu. O tome ću ja sa njima. Nisam, ja sam loše razumeo, izvinjavam se, a što se ovog tiče, normalno je da stručni štab predloži i traži tako ono što nama treba, a na njima je da damo imena i prezimena, tako, na primjer, nekih igrača koji bi zadovoljili naše... I da sa njima nastave razgovor. Tako je, onda sportski sektor u klubu nastavlja sa razgovore sa tim igračima, koliko je normalno u njihovoj mogućnosti. Na pozicijama svakako bi voljeli da imamo u svakoj liniji tima, tako da imamo pojedno dobro pojačanje korektnog igrača da podigne konkurenciju. Sad, normalno, i sami ste vidjeli, danas imamo trojicu novih na treningu, da vidimo njihove kvalitete i ovo što pokazuje sad je sasvim korektno i zadovoljavajuće. Nećemo se zaustaviti s tim sigurno, ćemo još do sljedećih nedelju dana, desetak dana, nadamo se što pre, tako da dovedemo još par igrača nekih da ih probamo i da na kraju izaberemo to što nam bude trebalo. Rekao bih da ste tu oprezni, da se ne zatrčavate, da tražite pravu informaciju, da dovodite igrača ovde da ih vidite. Normalno želimo igrača da dovedemo koji će da podigne nivo. Da napravi razliku, kako se kaže. Da napravi razliku, da podigne nivo, a s druge strane da je neka perspektiva za naš klub za duži period što igranja, da igra, da pomogne radničkom ispirotu, a u nekim slučajima i da na njih računamo za neku prodaju, tako i da zaradimo neke novce na njima. Radite onim savremenim načinom, što bi Grob Božović rekao, da je trening lopta, tako da vidim da se dosta radi sa loptom i čujem da ćete u sredu imati neku prvu proveru. Mi već igrači, gro ovih igrača, ogromna većina, su već, ovo su im treće pripreme sa mnom.
sa ovim stručnim štabom u stvari. Tako da su oni dosta upoznati sa tim i prihvataju to sasvim korektno, a naše mišljenje je da se fudbal igra tako na terenu fudbalskom, a ne po planinama i ne znam kakvim kevima, jel tako. Hoćemo da, pošto ga na terenu igramo, tu ga i treniramo, a igramo ga sa loptom, tako da neka naše opredeljenje je da u nekom blagom miksu sa svojim trčanjem da uglavnom prevlađuje ta lopta. Imaće tu u sredu proveru. Prvu, rekao bih. Tako je, prvo imamo poziv iz Dimitrovga da turnir jedan da učestvuju Lokomotiva Sofija, Niški Radnički, mi i domaćin Balkanski da odigramo jednodnevni turnir po 45 minuta, jedna utakmica ili ako se treneri dogovore malo duže i onda pobednici igraju finale, a ovi što poraženi igraju za treće mjesto. Tako da će, mislim da će to biti sasvim, za prvu utakmicu sasvim korektne provere, da vidimo koliko smo to izgubili na pauzi posle odmora. Ja mislim ne previše. Imate još dve ugovorene utakmice? Za sada još dve dogovorene. 19. Gostujemo, uslovno rečeno, na Vlasinskom jezeru ekipe Česka i Čelareva i oni nam vraćaju gostovanje 24. ovde kod nas u Pirotu, ali najvjerojatnije u prepodnevnim časovima, 10 ili 11 ujutru, tako da za prvu utakmicu, znači, gostujemo tamo, vjerojatno popodnevne termin, a 24. u Pirotu Česki Šelareva, koji će nam biti konkurenti u prvoj ligi Srbije. Nisam vas pitao kakav režim rada, radi se dva puta? Pa uglavnom dva puta, ali vodimo računa da momci imaju sasvim dovoljno vremena za odmor, dva dana po dva treninga, pa onda jedan dan, jedan prepodnevni. I ova je vrućina. To su sve uslovi koje nas očekaju u prvenstvu, tako da ili je vrućina ili je kiša, nema to nikakve razlike. Isti ti uslovi nas čekaju u prvenstvu, tako da to se... Momci su već naviknuti normalno odavno, a ne vidim u tome nikakav problem. Dobro, vraćam se onoj simbolici, ovaj prvi prvoligaški razgovor. Želim da bude kao kroz Srpsku ligu, pa da se na kraju radujemo ponovo. Neka je sa srećom. Zahvaljujem.